moram se čuti s ovim mojima. Zato sam išao ovako sporo, je. Ništa ne vidim. Ajde, važi. Ajde mi daj neki broj da ti javi. Ima li dole telefon? Nema. Nema, ajde daj mi da zapišem. Sačka. Nula, šest, četiri. Kako? Sedam, osam, nula, jedan. E, dobro. Aj samo ja da vidim šta se dešava, pa da okrenem njih, pa, znaš.